Ova tvoja cipela pola sveta videla. Bože Marko, da je ovo Kozi zir? Ja! Ja sam pao u očaj. Sad čekaj, Bojan. Evo. Mogu je da skuva malo kafe? Ja! Delimično smo zadovoljni vašim gostovanjem. Bibera mi je i previše za večeras. Dame i gospodo, vaš domaćin, Marko Kon. Na večeri kod, četvrtkom, u 22:10, na prvom.